Regionalni put Novi Banovci-Batajnica, koji je bio u očajnom stanju, a na kome je saobraćaj jako frekventan, konačno će biti saniran. Radovi su počeli utorak, kaže Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju opštine u čijoj je nadležnosti trećina ovog puta. Kao što vidite, radovi su počeli, mi smo jako zadovoljni, mislim da će i građani ceniti naše napore koje smo uložili. Pogotovo u urgencijama imali smo svakodnevne kontakte sa svima nadležnima i u drugim opštinama i u Putevima Srbije i u direkciji da to što pre počne da se što pre sanira. Ovaj put je od velikog značaja za sve učesnike u saobraćaju, pogotovo za stanovnike Podunavlja, jer se koristi kao alternativni pravac ka Batajnici, Zemunu i Beogradu. Autoputema koji idu, pošto nije završena obilaznica i isključenja, naročito kod Batajnice, moraju da prave ceo prsten oko Beograda i da izlaze kod aerodroma, što im povećava razdaljinu za nekih 20 km. I zato su svi koristili ovaj put i imali su toliko primedbi na njega. Zbog toga smo uložili, kažem, ponovo dodatne napore i dodatne urgencije i učeradili smo sve što je u našoj moći i, kao što vidite, uspeli smo da ovaj put bude što pre saniran i omogućimo našim građanima nesmetano kretanje. Velika stvar za Banovčane i celo Podunavlje. 30.000 stanovnika je uglavnom prema gradu Beogradu opredeljeno poslom, škola, autobusi idu, svi su preusmereni na ovaj put i sada, evo, vidite i sami da je krenula ozbiljna rekonstrukcija i nov put. Kako je obavestilo javno preduzeće Putevi Srbije, radovi bi trebali da budu završeni do 24. aprila, do kada će u vremenskom periodu od 8 do 16 časova biti izmenjen režim saobraćaja. Radovi su adekvatno obezbeđeni saobraćajnom opremom i signalizacijom.